Odlično, malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, ide odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, ja gde? Da, hvala. Čekajte. Možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, ja. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Izvini, mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama? Kola? Ne, sad ima sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smijete. Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. Da. Oduševljena sam. Obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips. Sve ste prosuli. Hajde, skupljajte sad. Dobro. Došla mi ideja. Pustit ću ovdje svoje prijatelji bubašvabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate bubašvabe ovdje. Ogromne su. Bubašvabe, kakav užas. Sklonite ih. Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. A bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima bubašvaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovdje? Inače bismo potonuli u bubašvabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone.
Ups, bili su prazni, oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije, kao da sam teško bolesna. Ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne. Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Aha, ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? O, Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke, kako ste? O, Bože moj, to je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže, sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa. Kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti kulanac. Kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool rapper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Daću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si video Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traje film, mogu da pevam malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega. Hajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala, to je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću i ja. To je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo? Zdravo. Evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se. Možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam. To je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu
i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my. Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo? Žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. I spljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Thank you. Da, možete. Hvala. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. Nikome neću dati. Hej, Wednesday, hajde sa nama. Skidamo poklopac zajedno. To je Huba Buba, još i čarobna. Hajde da izvučemo kartice. Ja ližem. Ja grizem, cool. Please. Ja nemam ništa. Prokletstvo. Jelen, ne brini. Ja ne želim da slušam to. Dajte mi žvaku. Hoću da je probam. Dakle, ja ližem. Maksimalno ću iskoristiti tu priliku. Ova žvaka je zaista čarobna. Pogledajte, mogu sama izabrati ukus. Da, taj ukus mi odgovara. Sad ću probati. Divno. Jezik mi je postao ljubičasti. Niko to nije video. Enid, uzmi. Ajde, samo što hoću da promenim ukus. Okay. Dakle, ne, samo ne ljuto. Šta još ima? Bombone njorc. Da, to mi se sviđa. Sad ću da probam. Da, a sad ću da naduvam balon. Pa to je žvaka. Cool, uspela sam. Ups, pukao je. Oho, koliko bombona njorc. Nisam očekivala to, ali baš sam srećna. Enid, daj meni. Ajde, nemoj biti cicija. Šta? Ali nama to neće biti dovoljno. Enid, baš si bezobrazna. Izvinite, drugari, ali tog ni meni neće biti dovoljno. Super. Plašim se da skidam taj poklopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. Kako odvratno. Okrećemo kartice. Ne, ja grizem, fuj. A kod mene opet ništa. Kakva šteta? Ja ližem, pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, hvatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizam to. Ideja? Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. Mogu da jedem? Probat ću. Ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu.
Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sačekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Rešeno, ja ću skinuti pokopac. Imam srećnu ruku. Ili ne? Kako gadna torta. Šta je kod mene? Ništa, dobro je. O ne, ja opet grizem. Neću. A ja ližem. Pa okej, to nije loše. Ja sam prva. Torta izgleda prelepo. Probat ću fil. Kako prijatan ukus. Sviđa mi se. Treba polizati ceo fil. Da, zadovoljna sam. Wednesday, stani, šta tu radiš? Nemoj da me prekidaš dok uživam. Dakle, ja sam završila. Sad je tvoj red. Hilda, više mi se ne jede to. Posebno nakon toga što si je polizala. Imam ideju. Ćao, Gendry. Možeš da mi doneseš svoj proizvod? Super, čekam. A ko je to? Ćao, Gendry. Jesi donela? Pokaži. Da. To je baš ono što mi treba. Koliko slatkiša. Uzet ću ovo. Ovo. I obavezno ovo. Možeš uzeti svoje pare, Gendry. Ćao, vidimo se. Hvala. Enid, imaš tako čudnog prijatelja. Misliš? Gendry je najbolji drug na svetu. Uvek mi pomaže sa slatkim. Dobro, sad ću lepo ukrasiti tortu. Eto, sada izgleda mnogo bolje. Wow, Miley, to je mnogo lepo. Da, i meni se sviđa. Jako ukusno. Da li bi mogli da ne radite to ispred mene? Fuj. Ja ću da dignem. Ja još nisam otvarala. Okej. Pa može. Običan čips. Da vidimo kartice. O ne, ja grizem. A ja ližem. Lako. Ja ne radim ništa. Super. Dakle, ne brini, uspećeš. Ili ćeš izgoreti. Ja ću da počnem. Dakle, sad ću polizati ovaj čips. Ja obožavam ljuto. Da. Divno. Jao, kako ljuto. Ja sam već zaboravila te osjećaj. Gori mi jezik. Ideja. Imam led. Da, imam ga u frižideru. Odlično, to će mi pomoći. Hajde brže. Da, postalo mi je bolje. To se može skloniti. To je to. En, sada ti. Kako da pojedem to? Juj. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću mleko. Zatim ću močiti čips u mleko. Mleko će upiti sve ljuto. A ja ću pojesti običan čips. Da, lako ću ga pojesti. Ko će ovo da pije? Zar ja? Nisam planirala to. Okej, popit ću. Jao, o ne! Sve mi gori ustima! Sad će biti požar! Što je to bilo? Kao da smo u paklu. Neću da vas čekam. To su moje omiljene bombone. Žele oči. Odlično. Hajde da vidimo kartice. Da, ja grizem. Ja ližem, nije loše. Kod mene ništa. Užas. Ja ću da počnem. Treba će mi jedan lifehack. Spojit ću viljuške i traku. Dobit ću prste viljuške. Tako mogu uzeti odmah svi oči i polizati ih. Gledajte, zar to nije genijalno? Da, prelepo. Baš mi se sviđa ukus. Kao da imam ruke sa očima. Divno. Enid, molim te, ne liži sve, stani i preklinjam te. Neću da jedem bombone sa tvojom pljuvačkom. Molim te. Završila sam.
Treba vratiti bombone u činiju? Jo, nešto neće. A zar ću zauvek ostati sa njima? Samo ne to. Hoćeš da jedeš sa mojih prstiju? Pa ne. Sad ću skinuti sve bombone. Jao, ligave su, fuj. A više neću da ih jedem. Ne želim da se otrujem. O, ideja. Treba pogledati kroz mikroskop. Sad ću da vidim. Ojoj, koliko mikroba. To se ne sme jesti. Šta da smislim? Tačno. Imam antiseptik. Sad ću ubiti sve mikrobe. Odlično. Poprskala sam sve bombone. Sad su bezbedne. Hvala, drugari. Sad ću da probam. Kako ukusno. Svaka bombona je tako divna. Sad ću progutati jezik. Koliko je to ukusno. Blago meni. Da, blago tebi. Šta je ovaj put? O, super. Lizalica sa letećim mišem. Hajde da okrenemo kartice. Šta je kod mene? O, ja ližem, ne. A ja grizem. To je još gore. A kod mene ništa. Sreća me napustila. Okej. Jel ja počinjam? Jeste sigurni? Ali ne želim. Lizalica je tako velika. Dobro, probat ću. To je ukusno. Slatko. Ken, nemaš mnogo vremena, požuri. Dobro. Uzmi. Super, hvala. Sad ću da probam. Da, to je zaista ukusno. Nije lagala. Sviđa mi se to. Wednesday, hajde da se igramo. Hajde dok Enid jede lizalicu. Hajde da radimo tretmani. Dobro, shvatila sam. Jesi možda za Uno? Super. Vidi, došla je do letećeg miša. Šta nije u redu, En? O, ne! To je leteći miš. Za malo ga nisam pojela. Eto, lizalica se razbila. Šta se dešava? Bežimo! Slobodna sam. Ćao. Bila sam zarobljena u lizalici. Hoćeš možda? Ne moraš. Recite, kako pijete krv? Sad ja otvaram. O, pizza! Gledamo kartice. Da, ja grizem. A ja ližem. Super! A kod mene naravno ništa. Nervira me već to. En, daj mi svoju karticu, a ti uzmi moju. O, pare! Da, može. Izvoli. Šta? Kakav je to zvuk? Jo, ne smemo da se menjamo. Dobro, onda vrati pare. Ups, ne znam gde su. Ja ću da počnem. Obožavam picu. Treba je polizati dok se nije ohladila. Baš ukusno. Htjela bih da je pojedem, ali ne mogu. Gotovo. Jo, pepperoni mi je ostalo na licu. Vraćam. Eto, izvoli. Jo, pizza izgleda odvratno. Wednesday, uzmi. O, to više niko neće da jede. Dobro, probat ću. Jao, ružno. O, našla sam pare. Takve mi već ne trebaju. Enid, hoćeš? Naravno. Došla mi ideja. Neka brojalica odluči ko će da otvara. Ne, ja ću otvoriti. O, kola ni loše. Uzimamo kartice. O, ja grizem to. A ja ližem. Super. Kod mene ništa. Šteta. Ja počinjam. Jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ej, zašto neće? Čudno. Pa to je žele sa ukusom kole. O, da, treba ga istisnuti. Kako ukusno. Ne, zaustavi se. A ja. Okej, ne ostavljaš mi izbora. Nedavno sam naštrila testeru. Sad ću odseći nogicu tvoje stolice. Ćao, En. Hvala ti.
Probat ću. Nemam dovoljno snage. Ti si slabić! Vidi je! Nije tačno. Uspeću. Tišina. Treba će mi pomoć. Dakle, stavit ću flašu unutra. A sada uvrnuti. Pogledajte, žele izlazi. A ja skoro ne radim ništa. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim još. Wednesday, super smislila to. Svaka čast. Prelepo. Skupit ću sa stola uz pomoć kašike. O da, to izgleda prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Wednesday, hoćeš nama dati? Ne, to je samo moje. Sklonite se. Sija? Čokoladna hrana protiv prave hrane. Wow, to je dinamit. Može eksplodirati. Čekajte, ovaj sigurno neće eksplodirati jer je od čokolade. O, kako cool. Nikad pre nisam jela čokoladni dinamit, ali ovaj je tako ukusan. Fantastično. Wow, blago tebi. Da, ne mogu da se zaustavim. Ostao je posljednji komad i tajmer. Dođi kod mene. O, da, to je divno. Čekaj, Julie, ako sam ja imala čokoladni dinamit, šta je kod tebe? Pravi. Ajoj, mamica sad će eksplodirati. Treba nam pomoć. O, šta je to? Čula sam da nekome treba pomoć. O, a vidim da dole dve devojke zovu u pomoć. Odmah ću ju spasiti. Zdravo, drage dame. Šta vam se dogodilo? To je dinamit. Prvo vas moram osigurati. Ogradit ću vas. Tako je. A sad je red na dinamit. Kako to isključiti? Možda ovdje ima neki prekidač. Hajde, lomi se. Kakvi su ovo dugmići? Izgleda da sam nešto pogrešno pritisnula. Devojke, moram da idem. Ćao, čao. Ona ga ne isključila, zar ne? Hajde da vidimo. O ne, samo smo potrošili vreme. Vidi, imam popit. Kako će nam pomoći? Upravo si, treba nešto ozbiljnije. Čarobni štapić. Ozbiljno? Dobro, možda motorna testera. Skloni to, molim te. Ništa ti se ne sviđa. To će nam pomoći. Da, sad ću preseći neku žicu. Ali koju? Biram plavu jer mi je to omiljena boja. O ne, dinamit je eksplodirao. Čekajte, devojke, ovo je čokolada. Kako sjajno. Brzo probajte svu ovu čokoladu. Hvatajte, ko uhvati više, pobedio je. Julie, ja sam bolja. Ma nije bitno, bitno je da je čokolada ukusna. Slažem se. Oho, je li to novi iPhone? Sjajno, hajde da vidimo čiji je pravi, a čiji je čokoladni. Julie, pogledaj šta ti imaš. Ekran ne radi, čudno. Da, zato što imam čokoladni iPhone. Cool. Ovo je jako ukusno. Onda ja definitivno imam pravi. Da, napokon sam dobila novi telefon. Moram odmah da se slikam. Hoću i ja. Julie, kvariš mi sliku? Jel tako? Okej. Onda ću te uplašiti. Kako ti se to sviđa, Nicole? Uplašila si se. Ti si kukavica. Dobro, neću više da te diram. To uopšte nije smešno. O ne, moj telefon razbio se. Ali Julie to ne zna. Julie, hoćeš da se zamenimo? Baš mi se jede tvoj čokoladni iPhone, a rado ću ti dati svoj pravi telefon. Odlično. Šta? Razbio se? Nicole, ne treba mi polomljeni iPhone. Vrati mi moju čokoladu. Što? Skoro si sve pojela? Ali ja imam čokoladni punjač. Smislila sam nešto. Stavit ću telefon da se puni. Wow, uspelo je. Moj telefon je kao nov. Super. Što? Kako je to moguće? Julie opet ima celu čokoladu? Da, i rado ću je pojesti. Da, to je divno.
Hoću i ja tako. Imam i ja punjač, sad ću probati. O ne! Nikol, šta ti je? Nisam trebalo ovo da radim. Frizura ti je top. Oho, to su čokoladna jaja. Cool, a šta ima Nikol? I Nikol ima čokoladna jaja? Kako je to moguće? Hajde da vidimo u čemu je stvar. Ja ću da počnem. Baš me zanima šta je unutra. Prvo ću skinuti sav omot. Odlično, a vreme je da probam. O, da, to je prava čokolada. Fantastično. Oho, a unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. Jo, i ja želim da probam svoje jaje. Sad ću ih otvoriti. I... O ne, kako gadno. To je pravo jaje. Užas. Fuj, jadna ja. A ja ću nastaviti da jedem. O, a tu su žele medvedići. Fantastično. Sad me zanima šta je u ostalim jajima. Sad ćemo da vidimo. Wow, to su Maltesers bombone, super. O, da, blago meni. Šta je, Julie? Hoćeš probati čokoladne jaje? Moja? Kako da ne? Jedi svoje jaje. Baš si Cicija. O, došla mi ideja. Sad ću staviti Nikol jedno od svojih pravih jaja. Da vidimo kako će reagovati kad ga proba. O, a šta je ovde? Šta? O ne! To je pravo jaje? Da, moj plan je uspeo. Kako ti se sviđa moje sirovo jaje, a? Eto ti! O ne! Šta si uradila, Nikol? Sad sam sva u jetu. Nemoj više to raditi. Dobro, poješću svoje jaje. Iako, znate šta? Došla mi je genijalna ideja. Ako su ovo prava jaja, mogu ih ispržiti. To je baš lako. O, da, odlično mi ide. Ja sam pravi kuvar. O, to izgleda baš lepo. Julie, mogu li da probam malo? Molim te. Naravno da ne. Ne? I ko je od nas dve Cicija? Vidi, sad ću ti pokazati kako umem. Bacam i... O, to je odličan trenutak da se osvetim. O ne! Da, uspela. O, jadna Julie, sva si se umazala. Baš si bezobrazna. Ne pričam više s tobom. Vreme za nove poklopce. Ovog puta ispod kola i pomfrit. Pitam se ko ima čokoladni set. Oho, izgleda da je moja flaša čokoladna. Sad ću da probam. Wow, prelepo. Oduševljena sam. O, šta će biti unutra? Wow, a unutra su Skittles bombone. Baš su lepe. Wow, obožavam ove bombone. Blago meni. A sad ću ja probati svoju kolu. O ne! O, džabe sam je mučkala. Jao, sad sam sva mokra i lepljiva. Fuj! Prestani da se smiješ. Izvini, ali to je zaista bilo smešno. Dakle, vreme je da probam svoj pomfrit. Izgleda kao pravi, ali zapravo to je čokolada. Wow, prelepo, a nisam znala da je čokoladni pomfrit 100 puta ukusniji od običnog. Čekajte, je li i kutija čokoladna? O, jeste, to je sjajno. Šta? Sigurna sam da je i moja kutija jestiva. O ne, fuj, ovo je pravi karton. Kako gadno, pojela sam papir. Ma daj, nemoj biti tužna. Izvoli, probaj moje pakovanje, sigurno je ukusnije od kartona. O da, baš ti hvala.